Poštovani gledalci, ovo je emisija Reč više. Ja sam Vanja Bulić, Suzana Mančić, moj gost. Pokušat ću da izvučem neku reč više od onoga što do sada pričala. To je moguće uopšte, Suzana, kad je reč o tebi? Kad je reč o tebi, to je moguće. Ne, ali o tebi? Ima li nešto što nisi nikad pričala? Pa ne znam. Ozbiljno? Ne znam. Ne znam koji su to segmenti, jer pazi, za ovolike godine, pogotovo sad poslednjih 10 godina, ljudi ti čačkaju po džigericama. Da izvuku nešto što bol, nikada nisi rekao. Je to bol kad ti čačka po džigericama? Mislim. Posle je to... bol kad čitaš šta su napisali. Nije to šta su iščačkali, nego šta su posle napisali. Dobro, što ti baviš voditeljski posao i novinarski posao. Šta kažeš o tim nekim novim novinarima kojima je uglavnom telefon služi za novinarstvo? Jo, mene to strašno nervira. Ja ne mogu ništa da radim preko telefona. U stvari, ja uopšte ne volim telefon. Ja mrzim telefon. Pa čekaj, koja si ti žena onda? Ja ne. Moju suprugu, ona priča s ove strane, pola sata ja priđem i čujem glas i ona u isto vreme s druge strane priča. Ja to ne volim. Ja to ne mogu uopšte. Ja ni one stabilne kućne telefone sam koristila maksimum za 5 minuta. Ja više volim da se, ako imamo stvarno nešto da pričamo, da to bude oko u oko, da se gledamo. Onda nema laži, jel? Pa ne da nema laži, ne plašim se ja da će neko da me slaže. Mislim, možete slaže i ako te gleda u oči, ali... ali jednostavno ja volim tu vrstu razmene informacija, emocija. Voliš da vidiš ono što govore ruke i telo, više da. Nekad... A drugo, znaš šta, svi ovi novinari koji zovu telefonom da urade intervju, ajde, mogu da razumem kad me zovu iz Sarajeva. Dobro. Ili iz Hrvatske, pa... Ajde. A ovde mogu i kroz prozor, oni... Da, a ovde ne vidim razloga zašto se ne bismo negde našli. Prvo da vidim kako izgleda taj novinar. Drugo, zato oni sad sebi daju potpuno neku slobodu da sutradan mogu da napišu šta hoće, ti ih ne znaš. A novinar postaje kao duh, nevidljiv. Čekaj, ti si dalje u procesima suđenja. Ne znam kome mogu da opsujem mater, znam. Ti si dalje u procesima suđenja s novinarima, ili tako? Pa nisam, mada sam... Zašto ti tako popustio prema novinarima? Pa, znaš zašto? Zato što sam jednom bila uporna i dobila, naravno, sudski spor, ali je to toliko trajalo i to je za mene bilo toliko bolno, jer ja sam izgleda stvarno kreten. Mene sve pogađa. Ja sam, ono što se kaže, osetljiva ko govno na kiši. Evo, recimo sad, nešto su, potpuno su mi, to je toliko nekorektno. Ja sam, eto, učestvovala u emisiji. Dobro. Koja je snimana, pa je bilo odloženo emitovanje. Da, i oni sad, da li je to televizija, verovatno jeste, napravila najavu kroz... praktično intervjuje. Kao, ja sam dala intervju Kuriru, a posle vidim da sam dala isti intervju i Novostima, što uopšte nije istina. To znači da je jedan tekst. Da, verovatno jedan tekst. I sad sam ja razmišljala da tužim i Kurir, i Novosti, i Happy televiziju, jer mi je stvarno više do ovde došlo. Prvo da se vraćam na nešto što je bilo pre 5 godina. Naravno, ne moj snimak. Pa onda... Onda, što je najgore, Ivan Ivanović. Tvoj drug. Moj drug, koji me sutra zove i kaže, pa ja sam mislio da to je duhovito. Ma tebi je duhovito. Duhovito je verovatno i auditorijum od 2 miliona gledalaca koji te gledaju, ali mene to nervira. Ja sam odmah poslala poruku gledajući emisiju. Rekao, zašto me zajebavaš? Ja se izvinjavam gledalcima, mislim, ali dobro. Mislim, stvarno, nešto što sam ja toliko puta preživala, toliko puta otplakala, toliko puta se iznervirala i svaki put kažem, ne, neću više da se nerviram. Neću da se nerviram, ali se opet iznerviram. Čak moja deca, koje su sada devojke, mama, kaže, mama, bre, šta je s tobom? Ti normal, tebe stvarno to pogađa. Zato što njeni vršnjaci su sad novinari, oni se znaju, tako? Pa, verovatno. Ali to je malo, vidiš, problem sa tim. Znaš ko su ta deca uglavnom koja rade sad za tabloide? Deca koji su završili političke nauke ili druge fakultete za novinari, nemaju gde da rade
ozbiljna posao i sad prvo ono što su ih vjerojatno učili na fakultetu da ne treba, to prvo rade. Da. Zovu telefonom, umjesto da odu da razgovaraju sa čovjekom. Da. A u stvari kako je ove došlo do tog naslova, glup naslov, to moraš da budeš stvarno glup ko noć ili mnogo pokvaren. Da, možda je ovo drugo. Ja nisam ni jedno ni drugo, da se razumemo. Kaže, moj Pornić je bolji od Severina. Budi bog s nama. Sad ja zamislim da je neki bezobrazan novinar na mom mestu pitao, da li je stvarno? Da li je stvarno, pa eto. Ta novinarka je sedela sa mnom u emisiji i pričala o tome kako oni naravno ove informacije, ali pre svega vode računa o etici, o moralu. I ta ista je verovatno to sve iskoristila. Znaš, jedna stvar je kad ti pričaš nešto, prvo što je uopšte to nisam rekla u emisiji, drugo kad ti izvučeš nešto iz konteksta. Da, ali mada je i to... Mada je i to, mislim, jako ružno. I ti sad, ajde sad, hoću li se ponovo tužakati i vući po sudovima, prvo ti kažem, prosto mi je žao da mi se život vrti u krug. Nema, advokati ti kažu da, trebaš obavezno. Da. Oni lepo zarađuju. Da. Oni žive od takvih. Da. Da. Mada, znaš, čovjek godinama sa advokatom s kojim dugo radi, postane prijatelj. Mislim da ti on čak i savjetuje. Znam i koji je advokat i znam da je stvarno dobro namjeran. Da. Ali u svakom slučaju ću se vidjeti sa njim i zbog nekih drugih stvari koje jednostavno čovjek mora da dovede u red. Da bi sačuvao svoje dostojanstvo, a mislim da u ovim godinama stvarno imam prava na makar mrvu dostojanstva. Dobro, ali vidiš sad, ovdje kad kažu prođe neke godine, ali razmišljaš o tome, tu i tu sam pogrešio i sad mi se to vraća. Da, neverovatno nešto. I to je jedna prosto lekcija čovečanstvu. Jedan pogrešan korak prouzrokuje 10 sledeći koji su greška. Tako da, pazite dobro što radite. Ne, dobro. A ovo pomenulo si decu. Ja znam, majka, što kaže, kako vam kažu, samohrana majka, što kažu. Da. Sad gajiš dve devojčice i onda ti si žena koja stalno u žiži, koja stalno više provocira svojim izgledom nego ono što govori. A ja tako. Da, ali dobro. Dobro, svojim izgledom, u stvari, ti najviše provociraš time što si ti svesna kako izgledaš, da si izazovna i da izazivaš kod muškaraca burne reakcije, tako? Jel, još uvek. Sve to onda izaziva burne reakcije i kod novinara. E sad, kako gajiti decu u tom, u takvom okruženju, u tom kontekstu što ste rekla malo prije? Dve devojčice. Dve devojke već. Da, zato što postoji ono drugo, znaš, vezivanje za ličnost majke. Da. Ponavljanje tipa. To je neminovno. E, pa zato kažem, kako se izboriti? To je neminovno, ali znaš šta, ja sam bila jako vezana za svoju majku, pa nisam radila stvari koje ona radila. Jel bi bilo bolje da si radila? I obrnuto. Pa jednostavno svaki ima svoju sudbinu. Aha. Imam dve ćerke koje su potpuno različite. Kako da čitam sad reči neke narodne pesme? Sudbina je tako htela. Htela. Ali stvarno, možeš ti da bežiš od toga koliko hoćeš, ali... Dobro, sad, da ne idem u fatalizam, sad svaki ima sudbinu, pa ništa tu ne možemo da promijemo. Ali ja sa mojom decom, nikad su bile male, a pogotovo ne sada, nemam razloga da gradim neku priču i neku bajku koja ne postoji. I kad su bile male, ja sam se trudila da im naravno ukažem na to šta je dobro, a šta je loše. A dobro, kako se to ukazuje? Priča ili dete mora da vidi roditelj? Priča, pa mora i da vidi, naravno. Mora i da vidi. E sada, ono, ne kradi, ne ubi, mislim, ne mogu da im pokažem, da. Znači, ubiješ čovjeka i kažeš, ovo ne treba da radi. Da, ali nemoj da lažeš, nemoj da varaš, nemoj da... Tako da sam ja u 99%... Izvini, lažu li, varaju li? Pa ne. Ozbiljno? Ne. Devojčice, pa ne moraju malo da lažu. Pa možda malo, ali to je ono zanemarljivo. Uvijek moraš da imaš neku toleranciju. A dobro, kad ih uhvatiš u laži, kako reaguješ? Ja mislim te vređa. Ne, to su smešne laži. A, dobro. To su smešne laži. Dalje je došla u 1.15 ili u 15 do 1, mislim. A ti čula kako sat odzvonio? Da, a ja ih čujem, ja mislim, i iz najdubljeg sna. I drugo, vrlo su otvorene prema meni nekad, ja sam im govorila... Treba da imate drugarice, treba da imate drugove, ali one najintimnije stvari,
najintimnije dileme podelite sa mnom, jer to vam je najsigurnije. I ja mislim da su one tu negde. Naravno, imaju one svoje teme za drugarice, koje ja sigurno nikada neću znati, ali one osnovne stvari, bitne stvari, dođu meni i kažu. Dobro, kako izgleda dečko kojeg si ti nacrtala, fotorobot, koje moraju one da imaju za buduće? Ma ne, nisam ništa crtala, pa ja ni sebi nisam crtala, kako da crtam njima? Pa dobro, pa imaš li ono, mora da bude iz dobre familije, da mu pogledaš zdravstveni karton. Pa znaš, dobro. Što su nekad gledali, da, znaš? To... Zdravstveni karton familije. Da. Da nije bio neki od... Pa znaš ti kad dođu na selo, oni počnu da kriju pola rodbine. Aha. A baba odam ide jedna šeta da vidi, da uvati gde se to krije neko koga ne treba vidjeti. Malo u gradu to drugačije. Malo u gradu je to drugačije. Ali naravno, pa mislim, ja im govorim, verovatno isto ono što je meni majka govorila, što sam ja govorila, jo, Bože, mama, ko su mu roditelji, i ja sam uvijek padala u nesvijest, šta znači ko su mu roditelji, ali u ono vreme to stvarno nije nešto značilo. Majka mu ima fakultet. Da. Kako im je u kući? Bože, kako im je u kući? Mi idemo odmah uspavati. Nisam bila svesna šta to u stvari odaje. A, da. Šta odaje? Da, da. I način života, i navike. Kad uđem u tvoj stan, ja vidim tebe. I vidim tvoju porodicu. Vaše navike. Vidim da li je čisto, vidim da li je sve na mestu. Vidim knjige, vidim slike umetničke. Vidim jednu estetiku i jednu erudiciju. Na to je verovatno mislila moja majka. A ja to tek sada shvatam. A na šta ti misliš kad pitaš ove tvoje kakve ima kuće? A recimo, jako mi se dopada kad dođe recimo moja Teodora i kaže, ja ovama bila sam, kaže, divna kuća, fantastična. Ona mi kaže, nema ni jedne knjige. Aha. Nema slike na zidu. TV je kao slika na zidu. Evo, vraća se baka. Da. E, to se sve nekako vraća i... Ja sam u principu time zadovoljna. Naravno da imaš dečka koji nije pijanica, koji nije kockar, koji nije narkoman, koji nije kriminalac. Kako ti to možda znaš? Današnji kriminalac je tek kad ode u zatvor, vidiš. E pa dobro, sve to one znaju. Nemoj pocenjamo našu decu uopšte. Ne pocenjamo uopšte, nego da ti varamo zbog. Da, ne pocenjamo našu decu. Drugo, ja sam moju decu možda malo i razmazila. Nis. I rekla sam, ja ću da im ispunim svaku želju, bolje ja nego neko drugi. Ne mislim posle na muža i na porodicu, to je drugo. To se porazumava. Da, ali danas kada devojke iz finih kuća, odu sa problematičnim momcima zato što ne mogu da se provozaju dobrim kolima, zato što ne mogu da odu u dobar restoran, zato što ne mogu da odu u Splendidu. Nećeš da kažeš reč sponzoruša, evo? Pa, sponzoruša. Ne mogu ja ni njih da krivim. Svako od nas je žedan i gladan nečega. I ako to nemaš u svojoj kući, pa vrlo je tanka ta linija koju ćeš preći. A toliko smo... Mi smo bombardovani visokim standardom iz svih medija, jet setom koji ne postoji. I svi, i onda oni misle to tako treba, moraš da ideš privatnim avionom, moraš da ideš na jahtu, moraš da si negde. A to sve podrazumeva nešto drugo, treba to platiti telom recimo, jel? Telom, svi mi nešto telom plaćamo, svi smo plaćali telom nešto. Nečiju milost, nečiju ljubav, nečiji oproštaj. Tako da ja to mnogo... Ti to govoriš sad o ženskom telu, ja ne vidim sebe baš u tom. O ženskom. Pa i... A, ti nisi? Jao, nemoj da pričaš. I vi muškarci telom... Sam pomalo prostitutke, hoćeš da kažeš. Jeste. U krajnjoj liniji, ako hoćeš nekoga da zadovoljiš, pa i na taj način i da se kroz to iskupiš. I ne da se iskupiš, da pokažeš koliko nekoga voliš. A da, dobro, pa to je... Koliko ti je do nekoga stalo. Deo kupovine malo, jel? Pa kad staviš ono plus i minus i jeste. Ali to je nešto što je ljudski. Ja to uopšte ne mogu da osuđujem. Stvarno to ne mogu da osuđujem. Dobro. A sad mi kaže, da li se u tvojim ćerkama javlja onoj poriv, mama je bila na javnoj sceni, hoćemo i mi da budemo? I kako sad boriti s time? Sad ti imaš i loša i dobra iskustva. Da, da. Javne scene... Znaš šta, moja deca su povukla razne talente od svojih roditelja. Dobro, i da njihov otac isto... I ti talenti postoje.
Znači, obe pevaju jako dobro, imaju, sviraju klavir, završile su tu neku nižu muzičku školu. Žive na neki način moj život. Znači, ja nisam... A bez javne scene? Da. Za sad bez javne scene? Za sad bez javne scene, ali evo recimo Teodora, koja lepo peva, ona je iz kuku makala da ja njoj obezbedim sredstva. Dobro. I obezbedila sam da snimi neke pesme. I snimila je... Pazi, pa dobro ne tražila od tebe, od mame. Naučila si ono, javi se meni. Jest. A nije što onim putem koji si ti govorila malo pre, pa... Kaže, mama, da nađemo sponzora, jer može oni tvoji prijatelji što imaju onu fabriku. Kaže, izvini, to su moji prijatelji, nemoj slučajno da ti palo na pamet da ideš... Ili da očekuješ da ja idem da kukumamčim za tebe. Ja ni za sebe nisam kukumamčila i nikada nisam mogla da nahvatam sponzore. Ja lično. Nemoj da očekuješ i nemoj da u poslu zloupotrebljavaš prijateljstva. To je bila jedna velika lekcija koju sam joj dala i sad joj više ne pada na pamet. Ali ja sam joj sve obezbedila. Ali kažem, dete, ako ti nemaš moju ambiciju, ako ti nemaš moju istrajnost, sva sam se naježila. Ne, koliko se oduševila sobom? Tu disciplinu koju sam ja imala, džaba smo ovo uradili, ovo će biti tvoja jedna lepa uspomena. Je li tako ispalo? Pa još ne znamo. Aha. Još ne znamo. I ona sad nešto kao čeka neki pravi moment. Koga pre pravi moment je bio još prošle godine kad se to sve uradila? Šta čekaš? Imaš snimljen spot, imaš dve pesme. Jako lepe. Nešto se tu dešava drugo. Ja dado silne pare za to, Vanja. A čekaj, da li ona možda... Da li se ona uplašila? Ja vidim i nesigurnost. Da, da. E sad, u redu. Sad ja tu malo... I moja majka je meni davala sigurnost. Govorila, ti to umeš, ti vrediš, ti to moraš da uradiš. Jo, pa mama ne znam. Šta ne znaš? Sad da si zvala telefonom. To je bio stav moje majke. Pola mog uspeha je bila moja majka, Vera. Koja me samo gurala, onako, imala ovde nokat jedan i samo me gurno ovako među rebe. Ko kondukteri, ona je zapravo. Ajde, ajde, ovaj palac. Da, da. Palcem, ajde, ajde. Ona je verovatno videla u meni sve kvalitete kojih ja do skora nisam bila svesna. Šta to znači do skora? Vidiš, to je vrlo ovako bitna priča. Ja sam kasno sazrela. Kasno, jasno. Tek sad izašla iz puberteta, ja bih rekla. Pa dobro, sad si dobila prvu ozbiljniju ulogu televizijsku, tako? A, da, glumačku. Glumačku. Glumačku, da. Da. Jesi ti zadovoljna tim? Pa, znaš šta? Ja dok smo mi to radili, ja nisam bila svesna uopšte ni kako, da li je to dobro, ni da li je... I drugo, ja uvek sebe gledam tako da tražim mane, da li sam ovo mogla bolje, da li je ovo trebalo onako. Ali sada kad ide već četvrta repriza, ja dok sam ležala, ono, posle operacije kuka, ležim i gledam, svako večer sam pratila, ja se iznenadim sobom. Kažem, vidi, ovo je stvarno bilo dobro. I sad, naravno, ja sam posle toga očekivala, jer pak to je bilo snimljeno pre 3-4 godine, ja sam očekivala, vidjet će i neko drugi, primetit će i neko drugi, međutim, niko. Verovatno je naše glumište i prenatrpano, malo, da, kako je mala bara puno krokodila, odnosi se na sve vrste delatnosti, na sve vrste investicija i angažmana, tako da više nemam tih nekih iluzija, ali sam zadovoljna time što sam uradila, da li će mi ikada iko više zvati, više mi nije ni važno. Ja sam svoju ambiciju zadovoljila i svoj neki kriterij. Ovo drugu čerku. A, druga čerka. Kad već pričamo o porodici. Druga čerka je potpuno se razlikuje od ove. Ona nešto nosi u sebi što tek treba da se ispili. Nosi jednu originalnost. Nosi jednu potrebu za pokazivanjem, što je jako bitno. Ja toga nisam bila svesna. Ja sam, mislim, počela svoju karijeru sa grupom, grupa Trag. Sada sam ja bila gimnazijalka, ovi bili studenti i stalno su mi govorili, ma šta se ti bre trtiš stalno? Šta se ja trtim? Ja uopšte nisam bila svesna toga. Te svoje želje, kad sam već tu, da se pokažem. Znaš, e sad ja to prepoznajem kod ove male. Natalija? Da. Onda prepoznajem kod nje jednu komičnost. Ja u njoj vidim jednu glumicu komičarku. Nešto kao, sad da ne ispadne pretenciozno, nešto kao Ljubinku Bobić. Njoj nije važno da li je lepa, da li je ovakva, da li je onakva. Ona imitira, ona je u stanju da zabavlja grupu od 20 ljudi različitih nacionalnosti na engleskom.
Dobro. Svojim imitacijama. Različitih životnih dobe, ljudi vrište od smeha. Ja ih gledam i ponosim se svojim detetom. Sad, da li će to da ostane u njoj? Da. Da li će da se to razvije? Da li će to biti kanalisano u pravom smeru? Boga pitaj. Ali, obzirom da ona visoka, mršava i tako dalje, voli da se slika, voli da se transformiše, evo ona ode u manekinke. To nije sad posao koji će da je drži verovatno ceo život, ali kroz to može da stekne jednu drugu sigurnost pred kamerama, pred fotoaparatima, na onoj pisti, što ti isto koji scena. A sad je nešto ovako, ona je maloletna, tako? Jeste, sad je 17 godina. Kako si ti to sa sobom rešila, pustiš dete da ide u Tursku i da radi preko jedne agencije? Znaš šta, ja sam od uvek želela da moja deca budu samostalna. Ne, kako verovati nekome koja je tako 16,5 godina, 17? Pa nešto mi je, ja sam veoma intuitivna. Meni je nešto reklo unutra da ja mogu da je pustim. Drugo, nije ona išla baš sama. Znam. Ona je išla pod ugovorom agencije. Znam, ali je dete. Bila je smeštena. Ali je dete. Sve su deca. Oni su sve tamo jako mlade. Pa dobro, tebe. Bila je smeštena u tom nekom apartmanu gde su devojke njih po dve, tri u sobi iz različitih zemalja, bilo je i naših, tako da ipak imala društvo. Dala sam joj laptop, Skype-om smo mogli da se svako veče čujemo i vidimo. Šta je bilo jeo, mama? Mene je iznenadilo, ona se ništa nije žalila. A pritom ja sam, kad je došao taj buker da potpišemo ugovor, ja sam potpisala ugovor za nju, ja sam još uvek ležala. Dobro, a da bi... Da, to se tako potrefilo. Ja sam još uvek bila u krevetu. Ustanem sa štapom, jedva radim fizikalnu. Međutim, čim je ona otišla, i prošle su dve nedelje, čim je ona otišla, ja sam već bukirala, rezervisala sa drugaricom vikend u Istanbulu. Ja znam da ja ne mogu da izdržim da je ne vidim mesec dana. Tako da sam sa sve štapom i sa mojom Šulcovom, mi smo otišle tamo. I znaš šta smo najviše nosile? Kobasičice, onaj sir što ona voli, sve od klope što ona voli. Čekaj, pa ona ne sme da jede, ona bre mora liniju da odnosi. Ona mršava bre ovaka, možda pojede slona. Nema slona u Turskoj. I ispostavilo se da je to bilo jako dobro, jer kaže, mama, sve su drugačiji ukusi. Aha, da. I tek onda kad sam došla, onda mi je ona ispričala par stvari koje mi se naravno nisu dopale, ali koje sam mogla da očekujem da će se desiti. Šta na primjer? Pa recimo, nepristojne ponude. Aha, znači od Turaka ili od ovih? Od Turaka. I to bogatih, jel? Pa verovatno. Međutim, moja Natalija, ona je takvu dreku nadala. Ona je istog momenta zvala i turskog ovog agenta, i beogradskog agenta. Konzula. I strašno. A inače, moj Simon je rekao, gde je smeštena? Poslaću vašeg konzula da je poseti. Rekao, ne me molite. Na šta su gledali međunarodni? Čuj konzula, da. To se desilo samo jednom. Ona je osoba koja... Dobro, ona je dala do znanja, jednom je bilo i nema više. Da. I uopšte je ona osoba koja ne koketira. I prosto me čudi da su joj izašli sa takvim nekim, jel? Sa nepristojnom ponudom, ali to je bio veoma jak, veoma težak rad. To su revije za kupce, to su slikanja za web rasprodaje. Aha, da. To uđeš ujutru u halu i uveče izađeš, ne znaš koliko si se puta presvukao, šta si sve slikao i tako dalje. A dobro, se zaradi tu nešto? Pa, nešto si zaradi, ali labovski deo uzima agencija. Tako da, to je za nju bilo, kao prvo iskustvo, jako dobro. Da je videla i lepe i ružne stvari. Jel tebi govorila za neke stvari, mama, bila si u pravu ili? Ne, ja ništa nisam bila u pravu. Ja sam je upozorila. Pazi, bit će toga, toga i toga. U svakom poslu toga ima. U banci sutra, u ordinaciju, mislim, to su ljudski odnosi. Vrebaju ovi terminatori, vrebaju žrtve. Ponuda i potražnja. Svugde je tako, da. Tako da ona je potpuno svesna, otišla, ona zna sebe,
deca su nam mnogo zrelija nego što smo mi bili u tim godinama. Ili nego što mi mislimo da su... Nego što smo mi bili u tim godinama. To je potpuno nebo i zemlja. Njima je dostupno sve preko interneta, preko svih sredstava i informisanja. Da, ali nije svako njih spreman da koristi sve. Nije, ali tako da ona se vratila sa učvršćenom željom da ona to hoće da radi. A si gledala seriju Malo mislim? Svoje vre, sigurno. Jes. Pomenuo sam malo pre ime jednog gospodina iz Grčke. On je tvoj verenik, ili tako? Da. A sećaš se serije, bre, Fine, kad ćeš me odvesti pri dobro? Pa verovatno ga je pred smrt, ona, sa štapom. A budeš dobila i drugi štap. Da. Dobro. Večna verenica, pazi, kad je neko na javnoj sceni, neću kažem ti nisi ono estrada, ali radila si dosta sa estradom, kažu, najbolje uspevaju oni koji su, kad publika ima utisak da je ona večna verenica, svakome prisutna. Je li to zbog toga ili ti nećeš ili dečko neće ili kako to već ide? Ja više ne znam. Ja stvarno više ne znam. Mi smo 12 godina zajedno. I sad mi to uopšte više nije ni važno. To je imalo važnost... To je sad da govorim, dakle, u toj stvari kad dva čoveka žive zajedno. Mi ne živimo zajedno. Mi i dalje putujemo, nalazimo se, ljubavišemo, zakazujemo sastanke. I to nije zajednički život. I vidiš, meni to sada i odgovara, pa onda mi malo ne odgovara. Njemu takođe. On je mene dobro procenio, znaš. Odličan psiholog. On je meni dobro procenio i shvatio da ako ja ostavim svoj posao i dođem u Grčku i budem samo njegova žena, da ću ja biti nesrećna i da ću posle 6 meseci da ga ostavim za uvek. A je li bi to tako bilo? Pa moguće. Moguće. Jer bez obzira koliko su Grci nama slični, oni, njihova porodica i njihove žene nisu doživjele tu vrstu oslobođenja komunističku kao naše žene. Da su samostalne, da rade, da imaju svoj krug drugarica. Mislim, one jednostavno žive u kući i za muža i za decu. Ja tamo verovatno ne... Mogla bi da... Ja tamo imam prijatelje kad se sretnemo, ali to je uvek porodično. A dobila bi ono 10 šlafaka da možda menjaš po kući. Ne da izlaziš. Verovatno bi poludela, mada ja umem da se organizujem. I živela sam van medija u nekoliko navrata i nije mi to smetalo, ali očigledno da je moja sudbina tu negde. A drugo, što sam bliže kraju, što se moja karijera bliži kraju, sve mi je draže. Da, i sve mi se čini, jao, još samo ovo, i onda me više niko neće zvati. Šta sad? Ja da idem tamo da izigravam domaćicu. Dosta si radila u Bosni, kad si radila ranije. Imaš dosta prijatelja u Bosni, radila za BN televiziju. Jesu te veze pokidane ili... Pa jedno vreme su bile pokidane. Dobro. Neosporno, zbog rata. Ne samo zbog rata, nego zbog... I tehnički, zbog... Nemogućnost da se ode i dođe. Da, i da se ode i da se telefonira i ne znaš gde su ljudi i tako dalje. Komunikacija je bila potpuno obustavljena. Ali ona prijateljstva koja su bila prava, eto, ona su se nekako i vratila. Recimo, ja sa Hankom Paldum i dalje veoma prisno komuniciram. Naravno, više nismo onako vezane jer nemamo zajedničko tržište. Ona radi u Bosni, ja radim ovde, ona kad dođe, mi se vidimo. Ali nekada je to bilo spojeno lepo s koristim. Išli smo zajedno na turneje, delile sobu, delile svoju intimu, pričale, poveravale se jedne drugoj. Toga više nemaju. To je jednostavno, život nam se promenio. Ali ja mislim da ona zna da sam ja neko na koga ona može ovde da računa. Naravno, imao i ona i druge svoje prijatelje koji su možda intimniji, recimo Azemina Grbić, ali u Beogradu ona sigurno može da računa na mene. Pa i ja na nju, stare. Sećaš se, to je bilo nekada 98, kada se spustili, bili smo na Jahorinu, tako? Kada smo otišli u Sarajevo prvi put da se vidimo sa njima. Da. Neverovatan je doživljaj bio u stvari. Jeste. Da smo delili auto, gledam je tamo, nisam znao da se gledaju, da su gledali preko satelita ove naše emisije. Pa gledaju se i drugo, ne mogu se baš sve, eto, čim se malo unormalio život i u tom Sarajevu, koje je stvarno propatilo strašno, mi to nismo ni znali, mi te informacije nismo imali. Kad se život unormalio, pa valjda je u ljudskoj prirodi da se ružne stvari zaboravljaju, a da čovek mora da ide dalje, da mora da... da gleda u budućnost, da, eto, neke lepe uspomene ipak ostanu od pre rata.
Pa kad sretneš te ljude, onda im se obraduješ. Ja bih recimo jako volila da vidim Halida Bešlića. Mi smo jako mnogo radili. Naravno, u medijima je bilo raznih insinuacija da smo mi bili ljubavnici, međutim ne, mi smo bili... Ajde, sad isključit ćemo kamere. Jeste li? Isključili smo kamere? Ne. A dobro. Ne. Mi smo stvarno... Sad smo uključili kamere, možda je kamere. Rekle ne. Recimo, njega bih voljela da vidim. Tolike su turneje bile za nama, tolika ludovanja. Recimo, eto tako, ostali su neki ljudi koji će ti uvek biti u srcu. Ja sam ti pomenula ljude koji su pevači. Za tebe, oni koji znaju šta je pevanje, kažu da pevaš bolje od 95% pevača i narodne i zabavne muzike. To je tebi, znaš, to su ti svi rekli. Ja to i znam. E sad ovako, kako to da nikad nije napravljena pesma za tebe? Sve su ti bile tesne. Da. Zar ne može da se dogovori čovjek sa kompozitorom i kaže hoću tako i tako. I oni znaju šta mogu da očekuju. Zašto su ti pravili se neke pesmuljke, pesmice u kojima se ne vidi raspon tvojeg glasa, ne vidi se tvoja duša? I recimo kad pevaš neke pesme vezane za Vranje ili Sevdalinke, to svi u kafani ćute i slušaju. Ja sam bio na jednoj, sećam se, Berba Grožđe je bilo u Aleksandrovcu, da ne nabrajam te kolege koji su sve bili. I ono 6-7 pevača je bilo vrhovski koji su se menjali. Posle kad se ti uzela mikrofon, sve začutili i pobedila si ih. A oni rade i uspevaju, a ti ne. Ne znam. Možda je... Uvijek je u stvari bio problem, nisu mogli da se ljudi naviknu na to da neko može da radi na nekoliko... Ne priznaju više talenta. Da. Sad je to već postalo onako normalno, ali ja više nemam ni novaca, ni želje da se nešto tu takmičim sa ovim mladim generacijama i sa pevačima kojima to je jedina i osnovna karijera. Drugo, prvo ti kažem, nemam više ni želje da idem da radim na način na koji se sada radi. Mi smo radili, mi smo živjeli gospodski, mi smo imali organizovane koncerte, prave turneje, a ne turneje po kafanama. Bilo je i toga, naravno. I ja ne bežim od kafane. Ali ja sam nastupala i u Sava centru, ne znam koliko puta, i u Lisinskom, i u Zetri, i na Skenderiji, i po Hrvatskoj. Pevala, sve sam znala da pevam. I znam kako to izgleda kada ti ideš i kada si najavljen, kada si isplakatiran, pa grupa pevača RK, pa ovaj vodi, pa ovaj svira, pa... Potpuno je jedan odnos drugačiji bio prema pevačima. Drugo, nije bilo toliko tabloida, nije bilo toliko prljavog veša koji te... Hoćeš reći, nisu vam zavirivali život koliko je... Ne. To jednostavno je postojala jedna barijera koja je bila jako dobra. Zašto dobro? Narod hoće da te vidi... Dobro, ono će da me vidi i dođu i vide te, kupe ulaznicu jer ti od toga živiš. A ovako oni te vide stalno i šta ih briga. Da li ti nosiš gaćice ili ne nosiš gaćice? To je sad da... Pa, jel moram da ti odgovorim ili... A ne, to govoriš. To govoriš. A koliko to tako vređa, recimo? Pa, mislim, jednostavno vređa. Baš. I Hrvati imaju svoje tabloide, ali ne idu toliko... Sigurna sam. Možda ne nose gaće, pa ih ne pominu. Dolazili su i meni iz te neke tabloidne štampe, pa kad vide, kad otvore naše novine, kažu, a upak, kod nas nije baš tako. Jel kažu, kod vas je veća sloboda ili kažu, ovo je u stvari ne sloboda, kad tako možeš da vređeš koga hoćeš? Jeste, jel to je sve uvredljivo. To je sve, naši tabloidi idu sa tim da te uvrede, da te unize maksimalno. Da li imaš, da li ti je stomak, da li ti je... Tako sam se juče smejala. Otvorim neku novinu, dnevni neki list i kaže ova što je Stanija, što je bila u Survivoru. Kaže, Stanija ima celulit. Ureko, sad mi je lakšeš kad ona ima celulit, mogu i ja. Oslobođu. Ali pazi, jedno smo bili zajedno na nekom, sećam se, prijemu. Gledao sam fotografa koji te sve vreme snimao. Ti si pila, čini se, sok ili tako nešto. On je sve vreme pucko. Kad je zašao sutradan, prva slika je bila ti otvornih očiju, druga sa polu zatvornih sve čaša. A kao Suzana se napila, jel? Kaže, mrtva pijena. Da. Zna, lepo se pila svako, bili se, ili sam po drugu. Oni sve ne puckaju, onda je bilo slike u kojima se smanjuje otvor očiju i na kraju
I šta, jesi ti pozvala uopšte redakciju? Ma jok. Čemu? Mislim, kad si se otreznila da si zvala. Čemu zvati, mislim, niti će neko da ti se izvini, niti će neko nešto da ti kaže, niti će da ti da neki demanti. To jednostavno više ne postoji. Dobro, ti si završila fakultet. Šta će čovjek s fakultetom na estradi? Pa dobro, nisam jedina na estradi koja je visoko obrazovana. Pa eto, takva mi sudbina bila. Mislim, ne vređa na estradu, ne sadiš pogrešno, nego... Jednostavno, estrada i ta scena, to je jedan virus... koji jednom kad ti uđe pod kožu, to je gotovo. Iako si pravnik, nema veze. Iako sam pravnik. Mislim, pravnik sam po nekom obrazovanju, ali ja se nikada nisam, ja nisam ušla u kancelariju, ja se nikada nisam zaposlila kao pravnik. A šta te teralo? Tebe je već bila ugodila karijera kad si ti studirao? Jest. Zašto? Koji to poredio? Pa, sve je počelo od te moje grupe Trag. Ne, koji poredio završiš fakultet? Pa, zbog mame i tate. Stvarno? Ja sam na prvoj godini fakulteta, kao brucoš, htela da ostavim prava i da se okušam na akademije za film, pozorište i... Pa si probala? Pa nisam. Zašto? Plašila si? Opet su tata i mama bili tu kao, ma ne dolazi u obzir šta ti misliš. Državna služba je državna služba. I valjda su mislili da će to mene proći, ali vidiš, nije prolazilo. I... Kad se osvrnem unazad, to estrada je moj život, televizija je moj život, u stvari. Ono Loto devojke, to još prati. Pazi, koliko to godina tada? Pa mnogo. Više od 30? Nije, više od 30, to je bila, recimo, pa 25 godina, eto. Da, Loto devojke. Loto devojke. A što je to značilo? Jesu te tada, ili bilo onih naivnih koji su mislili da možda i namestiš brojeve? Da. Da, pa i danas ima naivnih koji misle da mogu da se nameste brojevi. Da, može voditelj da namesti brojevi. Šta su ti govorili sve? Pa ovako, znaš zašto sam ja ostavila Loto? Ne znam. Zato što više nisam mogla... Zato što nisam dobila nagradu, a nisi znala da treba samo da uplatiš listić. Uplaćivala sam i jednom sam i dobila lepu nagradu, nisam dobila sedmicu, ali nema veze. Dobila sam ja svoju nagradu od Lotoa, jedno... veliko tržište Velike Jugoslavije, jednu ogromnu popularnost koju sam me naplatila mimo emisije i mimo Lotova. Ja sam imala toliko posla, ja sam bila toliko popularna da sam ja 3 tezge dnevno imala. Ja ne znam koliko sam ja mesečno zarađivala. Sada ste zvali u kući da izvlačiš ovaj... Ne, ali tad su bile velike zabave, pa onda recimo neki časopis nešto organizuje, pa ti odeš tamo, platete, brate, divota. A će se kako sam ja tada napisao jedan tekst ove, da bi bilo bolje, pošto ti u kostimima si bila kupaćen, tako razgolićena po novinama, a obučena na televiziji, da sam rekao da bi u stvari trebalo da bude obrnuto. Obrnuto, jel? I šta je tvoja mama rekla, ovaj te mrzi, jel? Da. Kako smo je ti to izgledili? Pa izgledili smo tako što smo se upoznali i onda... Videli da to nema zlobe, jel? Da, da, da. Drugo, to je bio jedan samo taj... Ti si imao tu neku seriju tekstova... Napet show se zove. U dugi, u duzi. U Zoom reporteru. A u Zoom reporteru, da. Ja sigurno imam negde to... Imam ja, tekst se zove... Lepak za pocepanu ličnost. Ti za mene bila pocepana ličnost. U medijima, u novinama si onako vam žena, vam obučena do ovde, pa sam čak ja predlagao da ti naprave kockice koji zvuče koji broj da ti skinu taj deo. Ja osetila sam se kako sam htela da ti vratim. Da. Pošto, kao lepše, bolje da sam gola na televiziji, ja sam jednom pošla na jednu tvoju emisiju. Šta je to bilo, ja nemam pojma. Dobro. I bilo je letnje, nekako proleće na letnju doba i ja sam obukla mantil haljinu. Dobro. Ispod sam imala kupaći kostim. Jel, jeste, to je emisija uvijek ponakad. De. I rekao, sad ću da se skinem. Što rekao moje majci, kaže, nikako! Sada si se presvukla. Ma rekao, mama, dobar je što si. Ma nikako, jesi ti normalna, na šta to liči? I nije mi dala da izađem tako iz kuće i morala sam da se obučem normalno. Inače, to je emisija Sneki, pošto sam ja napravila, to nisu njene noge na albumu. I ona mi rekla, pripremit ću ti nešto za emisiju. I nisu moje, nisu noge i ustane u pantaloma. Nisam znao da je šila na drikere stavila i samo je skinula, ostanula je u nekim ovako, da su, tresle su se kamere, pošto su imali se na stese ruke, uzela pantalone i bacila ovako preko mene, a emisije su išle uživo. Dakle, mogla si da je pobediš ovaj... Da. Nisi mi u onom prvom delu govorila... Eto, vidiš kako su meni u rođenoj kući
stavljali ono, kako se kaže, u točkove. Dobro, dobro, klipove. Da, klipove u točkove, da, da me zaustave, da. Zaustavila ti je mama. Inače sam uvek bila dovoljno blesava. Pazi ovako, pričali smo malo o deci, pa da ne završimo sad, ljudi vole da čuju i onaj drugi deo. Devojčicama posebno nedostaje otac, to je uvijek. Da. Kako se to rešava? Sve si govorila lepo o tima, da li one, odnos prema muškarcu se gradi tako što se odnos u kući gradi prema ocu, tako? Da. Kako si prebrodila to? Pa ne znam. Jako teško iskreno pitanje. Iskreno rečeno, ne znam. Da, to je jako teško pitanje. Njihov otac ne živi u Beogradu, tako da je i ta komunikacija otežana. Jel im nedostatno? Pogotovo ono je maloj. Mlađe, jel? Da. Maloj. Ona je tu, Boga mi, otpatila i mislim da pati još uvijek. Ja sam rekla, dobro bre, neko, Natalija, hoćeš li prestati više? Tvoj otac je takav i takav. On vas voli na svoj način. I to moraš da prihvatiš tako. To što te ne zivka svaki dan, što ne dolazi u Beograd svake nedelje, to je druga stvar. Teško to objasniti. Pa teško objasniti. Ti to ne možeš da promeniš. A drugo, i one već imaju svoje društvo i svoje provode, onda kad on čovek ih hoće, one kažu, e sad ne može. E pa sad, šta je sad? Šta je sad? Mislim, ja njega ne mogu nešto sada da napadam, znaš, ni pred sobom, ni pred njima. Ja sam ga izabrala, znala sam kakav je, šta sad? I vi morate s tim da se suočite. Uostalom, nijedan roditelj nije idealan i da je tu, verovatno bi mu našli milion mana i bilo bi tu svakakvih sukoba. Ali jeste malo nezgodno kad otac nije tu, mada kad su krizne situacije, stvori se. Dođe, a? Da. Ima trenutaka kad ja zakukam i evo ti njega. Da, i onda sa njima i razgovara i tako i rešavamo problem zajednički. Jesi ti od onih koji kaže pevaj, ti odmah pevaš. Kako to pobeđuš, što ne možeš da pobediš to? Ti moraš da zapeš, a gde god odemo i ako se ne peva nekom u društvu, ti si tu... Kako si to materijala saznani? Kad ti je teško i kad si vesela... Znaš šta, najbolje kad se pomešaju krvi. Meni je jedna baka, Mađarica. Dobro. O, Mađarica? Mađarica, ištenem. Ali sad te vidiš šta ima uvama. Da. Druga je Bugarka. Dobro. I tu se svašta pomešalo, a te su kombinacije uvijek bile dobre. Ali ja mogu tebe da zamolim sad, da zapevaš ako malo gledalcima, ono, čuo sam te nedavno na televiziji, teško je ljubi tajno, to toliko lepo deluje. Evo ovako, evo tvoja kamera ovde, pa sam za tebe ušijem u strofu i onda ćemo polako da odjavimo emisiju. Ajde. A nemoj da gledaš u mene, gledaj tamo u kameru, da ima vitisak da pevaš s njim. Da pevam Rodašinu. Da, da. Teško je ljubit tajno, kad to ne sme biti javno, kad to ne sme niko znati, samo dragi ja i ti. Kad to ne sme niko znati, samo dragi ja i ti. A, lepo. Pa ova pesma zaslužuje sad, ali ne mogu u ovoj pesmi da ti stavim pare. Si umela to da primiš? Umela sam. Kako to izgleda? Umela sam, što je sladak bakšiš bio i jao. Dobro, ti si dobro građana, ima gde da se stavi. Pa dobro, nisu baš gurali u nedra. Dobro. Ovaj... Ali kako to izgleda? Da li to prvi put kad se dogodi? Ili to povredi... Ne. Jednostavno si zbunjen, pa ne znaš šta ćeš. Ja sam bila i mlada i išli smo na turneje, recimo Australija, Amerika, gde orkestar... I ne samo to, bilo je gostovanja po jugoslovenskim klubovima u ono vreme. I naravno, ja sam slušala da pevači razbijaju od bakšiša. I muzičari, da se to deli i tako dalje. Ali naravno, nikada nisam... Dešavalo se i da neću da uzmem. Pa onda vidim, ljudi se uvrede.
Da. I u stvari shvatiš da taj bakšiš nije ništa loše. Da ljudi hoće... Da mu ne vratiš onda posle. Pa ne, ali... Da ne uvrediš od njega, jel? Ma ne uvredi, u ljudi se uvrede ako nećeš da uzmeš od njih. Drugo, to je i jedan izraz onako i simpatije, i poštovanja, i naklonosti. Drugo, ima ljudi koji hoće da se pokažu pred drugima. Pred drugima, da. Pa ne daj Bože da ih odbiješ, pa to ispadne tuča odmah i haos, jel? Ne. Čovek, kada je okružen publikom, mora da bude prvo dobar psiholog, drugo, mora da shvati da, iako je najveća zvezda, da je tu zbog njih. Da. A ti nećeš to uradiš ako ja tebi da neki bakšiš lep za ovu emisiju? Daću ti knjigu. Pa ja imam već tu knjigu. Si me ono pečete, jel? Da, da. Ja sam odmah kupila tu knjigu, ali ću je uzeti i pokloniti nekome od svojih prijatelja. U stvari, možeš da napišeš posvetu Simeonu. Hoću. A ne, sad dolazi ćirilično izdanje, pa ćemo posebno doneti ovaj... Pošto to ne može da čita, ovo još može da čita, ne razume. Da li se on zove Simeon možda? Da. Ali ti si meni rekao, pošto je deo ove knjige nastao kod nas u kući na Pilionu, gde smo se svi pitali kad se Vanja negde izgubi, i pitamo Slađu, te Vanja, kaže, pusti, nešto piše. On je čovjek. Šta pišeš? Kaže, pišem nešto o Hilandaru. Šta pišu što gledalo? Kaže, thriller, molim. I onda kad je sve bilo gotovo, on kaže, znaš da sam jedan od likova, kaže, formirao prema tvom Simeonu. Naravno, Simeonov pečat ne odnosi se na Simeona, nego na svetog Simeona, ali lik grčkog policajca i tog inspektora, čitajući ga, ja sam stvarno videla mog Simeona. E, dobro, samo on nije policajac. Da. Dobro to je. Hvala ti što si bila u emisiji. Reč više na BN televiziji. Radujem se vidim kad imamo ovako pametne goste, da kažem. Lepota se... Pa ti uvek imaš pametne goste. Dobro, lepota se podrazumeva kod tebe, mislim. Eto, emisija zove Reč više. Si rekla nešto što do sada nisi pričala? Jesi? Pa ne znam. Izletilo je. Šta smo sve pričali, ne znam. Hvala ti. Ali sa tobom, ja mislim da nema barijera i nema granica, jer mi se uzajamno toliko volimo i poštujemo da... Ne postoji tema na koju ne bi pričala sa tobom, ali to ćemo ostaviti za crne pisere. Za drugi put. Dobro. U nastavku emisije Reč više bit će Suzana Mančić, ali do tada nek protekne malo vremena. Doviđenja, prijatno. Lepo provedite ovo leto.